Pozdrav emeću i nismo se dugo čuli i videli. Evo sad se javljam, konkretno krenuo sam da trčim za polumaraton, da dobro ste pročitali u naslovu videa. Rešio sam da krenem da se spremam, moram da vam kažem, zapustio sam se strašno i dobio koju kilu. Mislim, ja sam po prirodi ovako mršav i to sve u redu i onda me malo to uplašilo. I rešio sam da krenem da promenim nešto u svom životu. I trebala mi neka fizička aktivnost. Teretana me smara, na primjer, ne volim, statično mi je mnogo dosadno mi je tamo. One sprave i ono, dosadno mi, baš mi onako ide na živce. A trčanje volim, odmori me mozak. To me baš onako prije, jer mi volim taj ritam. Prije mi ritam onako ujednačen, kontinuiran. I dopada mi se isto takođe što mogu da onako se opustim, da otpustim mozak, da ne mislim o problemima, misliš samo o disanju, kao neka vrsta meditacije, ne znam kako bih vam to objasnio, ali baš onako odlična aktivnost i prezadovoljan sam za sada. Danas sam trčao drugi put i između ostalog krenuo sam, znači, tako što sam zacrtao sebi cilj. Znači, pored tog lepog osjećaja, neophodno je da imaš neki cilj, u smislu nešto ka čemu težiš. Konkretno, hoću da se pripremam za polumaraton, znači 21 km. To mi je od uvijek bila želja, nekako mi stajala tu negde. I to i možda da skačem padobran, to mi isto onako, negde mi stoji, malo me strah, ali to mi onako baš, volim ja onako povremeno te avanturističke stvari, nije mi to samo nekako onako da bude dosadno. Volim tako da izbacim sebe iz koloseka, iz neke monotonije. Mislim da je to super stvar, evo konkretno ovo sa trčanjem sam krenuo. Uglavnom, okucao sam na Google-u i našao na stranici trčanje RS, sam našao 16 nedelja priprema za polumaraton i tamo lepo su objasnili sve, tako da sam danas pretrčao, malo sam više ono što bi trebalo, 4 km sam izgurao, znači 2 plus 2. 2 plus 2 sa pauzom od 2 minuta između i sad to treba otprilike ponavljati i svake nedelje povećavati onako na početku slabije nedelje, na početku nedelje onako malo, pa onda malo više, pa znači onako svaki drugi dan tako su napravili i dopada mi se, pravo da vam kažem, taj plan, sviđa mi se, ambiciozan je i hoću da guram tu priču i sad bi trebalo sledeći put 5 km da istrčim. E, to će da bude stvarno onako izazov. Eto, ali jednostavno rekao sam sebi, moraš nešto da promeniš, ono što bi rekli, u zdravom telu zdrav duh i obrnuto, znači u zdravom duhu zdravo telo, jednostavno povezani su i tačno sam primetio da sam nezadovoljan u svom životu baš iz tog razloga što nemam tu fizičku aktivnost i da mislim da tada kad odradiš taj neki trening, ti si nešto ostvario i imaš osjećaj ostvarenosti jedne stavke i nekako ti je lakše posle da se posvetiš drugim stvarima. Znači, odradio sam to, nešto sam, ono što kaže, ispunjen zadatak, mission completed. I jednostavno ti uradiš to jednu stvar, opustiš se, izlučiš endorfin, ne znam, i sve ti hormone lepe i jednostavno ispucao si se malo i onda prosto nastaviš dalje da radiš, da se koncentrišeš na druge stvari i bude ti nekako prirodno onako kako treba, legne ti sve, a ovako nekako, znaš, ono, možeš ti da odspavaš popodne, možeš ovo, možeš ono, ali nekako mislim da je dobro imati tu neku fizičku aktivnost kome kako odgovara, tako da otprilike to sam skapirao i zato sam rekao da krenem da se bavim time. Onako, bit će ambiciozno, pričat ću vam ovo usput kako bude teklo, ali za sada zadovoljan sam. Mislim, uvek sam ja tu nešto trčkarao, ali nije to bilo ozbiljno, nikakva priprema, nisam ja nikad 10 km mogao da izguram. Ali kad bi mogao pola sata, mislim da mi je to bilo kad sam ranije trenirao stoni tenis, kad sam bio mlađi, jedno pola sata mislim da sam mogao u cugu da izguram. E, to kad budem bilo uspeo da napravim pola čuke, to će biti super. Znači, baš ono, eto. To mi je otprilike neka ideja. Eto, ništa, pozdravljam vas i pričamo o sledećoj priliku, a vi kao i uvek komentarišite, komentarišite, komentarišite. Eto.